Drugari, danas je drugi dan krečenja. Nažalost, ja moram da idem da radim, ali došao sam da vidim šta Milica radi. Sad ćete da vidite Milicu uskoro, donao sam je merdevine. Zaštitio sam joj 3 plafonjerke. Idemo sad unutra da vidimo šta Milica radi. Evo je majstorica Mica. Hello, dobar dan i dobrodošli u novi video. Moram da radim slovo, nek snima. Ajde. Znači prvo ćoškovi. Prvo ćoškovi i sa plafonom ovih djavoj. Tako to izgleda. Ajde. Ova šura nova. Samo radi. Znači, ipak smo morali da uzmemo drugu farbu. Prelazimo drugi sloj. Sad ćemo da imamo na ovom zidu. Milica popravlja slobine i greške. A nije, mora 2 kouta, da što je pelna boja. Da. Ne vredi znači. Idemo. Znači profi. I šta ja odmah primećujem da ova farba miriše, mislim, malo bolje. Ona druga je, brate, mili štipala, znači smrdi. Ali trebalo da treba norma. Naočare norma. Pa bilo bi dobro. Ajde, dobro, završi još ovaj mali zid, pa će da vam se obrati. Hoćeš da rada snimaš? Neću. Dobro, onda begaj. Ajde. Kaže majstorica Mica da palim kameru. Da, znači, evo, ova 3 zida, sad ja ostaveš ovaj veliki i plafon, ali neće izdržati jedna karta za sobu, ja mislim. Ako izdrži još za ovaj zid, bit će super. A i rekao sam mu da pali kameru, jer se kroz kameru bolje vidi da li ima redova, a? Ništa? Da. Ovdje nešto se vidi kao malo. Samo da kažem gde. Evo ovdje. Tu? Ali čekaj, u stvari ne znam da li je to zbog svetlosti. Da, pazi na vrata, pravno. Čekaj da upalim možda flash. Trebali smo da donesemo one moji, kako se zove, reflektor. Da, sa njim bi se dobro vidio. Ma to je okej. Pa to je koliko? 5 minuta, 10? Ajde. Ma da. Jedno što troši farbu ko ludo, ali šta da radim? Tako da ništa, imamo još ovaj zid i nadam se da će bude za cijel zid. Ne mogu kroz ove naočare, ne vidim s ovom folijom, a kao čuvam i da ne moram da brišem. Druže, znači jedna kanta za jednu malu sobu. Nema. Nema dovoljno. Kanta i... Bez redi mora da se dižem i da idem u prodnicu. Ajde, izađi iz toga. Nisam ovo zeznula. Mislim da bude, imala bi možda da Ma sam dobro to. Ništa, da vidimo koju farbu koristiš sad. Ono piše kao koliko, 45 kvadrata pokriva. Neka Exora Premier. A nama je sa plafonom 53, tako da to je prilike to. Pa da. Nisam ovo zeznula, sad što nisam okrenula na vodoravno, imala bi za cijel zid, verovatno. Tako da...
Ide Micika sad u... Pa šta me briga? Gde ćeš? Pa ako ne dim traje. Pa jest, šta ćeš? Šta da radim? Pa ništa. Vidjet ću da li ima ove u Home Depot, ako nema, idemo ako ne dim traje. Sad ću online da vidim. Dobar dan i dobrodošli u ovaj video. Jeste li Micika kad se uvati? Ne, Farbanja, pa da, ali ne može, mora 2 ruke. Nije to možda ni da smo uzeli sad istu farbu, ja mislim da bi bilo dobro. Mora, pa tamo je boja, pogledajte koja to izgleda. Mi smo našu kuću farbali prvu sa ovakvom boju, izbijala je ispod plava, još valjko. 2 ruke smo isto išli. Tako da mora. Ne vredi, ali okej. Zadovoljna sam s ovim sprejerom, mora 2. Po ništa ideš sobu, ofarbaš drugu, treću, vraćaš se i to je to. Pa da, samo što će za boju da ode jedno $1.500. Pa neće baš. 1, 2, 3, 5, 7, kupatilo 1, 8, kuhinja, 9, 10. Si ovo računao ovde? I ovde 3, 13. I dole? Pa ajde samo sprat. 13 puta 7, i ovo još, pa da, 13 puta 7, $10, eto. $1.000. A treba će nam više, sigurno. Pa da. Pa koliko da uzem od nove? Pa nemam pojma, šta misliš, koliko ćeš danas da radiš? Pa uzet ću ih. Pa onda sve ću sobe da završim. Možda čak i hodim. Da. Pa dobra je boja, lepa je boja, ne znam. Čak i hodnik. I možda zavisi kako mi bude išlo. Pazi, ovo je sad druga ruka, brzo ide. Da. To ću da prođem za, aj kažem sat vremena, ali manje. Sve sobe. I onda idem hodnik. I tu onda imam luftiranje, period bar pola sata da uhvati boja. A trebalo bi 2, vidjet ću. Možda za to vreme pripremim kuhinju, bar ove velike zidove. Gleda, u stvari šta imam ove ovo? Ovo je zid. Moram ovo vrata da išmirkam. Eto, to naću šmirkam vrata. Da zakucam ove što su poispadale. I da zaštitim tu. Znači samo ću ovaj zid i ovo vamo iza gdje su applianci neću da kreći. I vidjet ću da li ću ovaj zid ili će ga sloba ručno, eto. Vidjet ću, ali to je recimo plan za danas, a vi ćete biti sa mnom, Sloba mora na posao da ide. A ja da radim, pa ću malo da vam snimam, malo da radim. Ne znam kakva sam, nisam bela, verovatno da Pa je prilično. I po kosi, možda si htjela staviš nešto na kosu. Pa to mi je ne kod friža. Šatirano. Možda dobijem popust kad odem u radnju. Ništa, moram da idem i trčim do radnje, ne sam da ostavljam onaj gan da mi se ne osuši hlad. Da. Tako da, drugari, vidimo se kasnije. Evo me, pa da, vidite kako strava izgleda, čoveče, da li će ovo skine sa vodom. Išla sam, kupila sam isto onu farbu, samo kao ajde za klasu niže, da kažem, jer ovo nam je $70. Jedna ona mala kantica koja ne može da pokrije ni jednu sobu. Kupila sam veliku onu kantu, prešla sam i još jednu sobu, sad ću da vam snimim. I sad idem dalje na treću sobu da radim i da vidim dok ću stignem, onda ću da pređem na hodnik. Sad ću da vam snimim šta sam uradila. Evo ovako, ovo sam je malo valjaka vozala ovdje. Ništa, ovu sobu sam završila, to je sad malo sjajno. Ali meni se čini da je to sve okej, sad baš gledam kroz kameru, jel bolje se vidi? Aha, kao ne, to je možda nije, ostalo mi je ovdje, znači jedna linija. Nije, to mi je senka. Trebala sam da ponesem kako se zove, onaj reflektor. Znači ta soba je gotova, ta kao trapezarija i ocina soba je gotova. Znači, plafon je skroz nezahvalan, skroz, samo što se ne oljušti. Evo, uzela sam istu kao i ona, samo kažem nije baš ta ekstra klasa, nego je za klasu niža. 200 i nešto dolara sa taksom izađe ova karta. Ništa, sad idem da krećem ovu treću sobu, da pređem drugu ruku. Evo, to vidite, ovdje se vidi baš da ima redove. Sad će to Milica da popravi. I onda ću da krenem hodnik.
da pređem jednu ruku i onda moram da zaštitim kuhinju, bar znači ovaj ovdje, znači deo da zaštitim sa folijom. To mi je najbitnije, ovdje nemam ništa da zaštitim. Prozor i ovaj ovdje deo. I tu mogu taman i da udarim liniju, jer tu će frižder da ide, tako da je to ok. I onda ćemo da vidimo, da krenemo na dole, šta ću kad krenemo. Jedino mi je ova, sad ću da vam kažem. Jedino mi je ova farba, što kaže, mora da se suši 6 do 8 sati, pa da se ide sljedeći sloj. Tako da, vidjet ćemo, eto, to su planovi. Uglavnom, završavam ovu sobu sad, brzo ide. Brzo, jedino što ne vidim, upada u oči, naočare mi magle, pa mi se isprljaju, ali nadam se da će plafoni biti dobri. Mislim da jesu. Ne znam da li mi je gore da ostavim red, da preskočim, da ne ofarbam ili da nakupim puno pa da kapi. Kao što mi se desilo u ovoj prvoj sobi na plafonu, ali to će mi nešto smisleno, neki luster ćemo da uzmemo ogroman i da se to pokri. Ali glavnom za jedno sljedeće krećenje, ja bih rekla 5 godina, da nas čeka posao opasan. Ali dobro, eto. Ništa, idem ja dalje pa vam snimam šta radim. Idemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Milita u Kanadi, ženskog googla, YouTube svijet, neka googla. Milica pali live, kamera blista, chat eksplodira, publika lista. Kava u ruci, nema nitko vibru bolju, priča sa osmijehom, kraljica u svom polju. Slobom moderira, Milica priča, svaki stream maratonski, svaki video svjetski. Srce hard, žena majka, carica, to je standard. Milica hej, ti si naša kraljica, žena majka, carica. Komentari lete, kraljica vlada, ona samo klikne, drugari, ajmo sada. Voliš društvo, nikad nisi sama, ti si party mama, mnoge ti zavide i ljubomora ih slada. To je njihov problem, nek otpile čata odmah sada. Kad mač prođe, svi šalju srca, slatka je scena i ljubav frca. Slobo kaže, Milice bravo, ona se smije, dragi, znam, imao si pravo. Ona se snaga, njih dvoje su tim, na YouTube-u love pozitivni dream. Milice hej, u Kanadi zima, vlada snijeg, padi si sinonim svima. Sada, YouTube tvoj je dvor, ti si carica, Milica. Žena youtuberka, Milica, carica, carica, Milica. Carica. Eto, gotovo sam, imam plafon, ali to ne mogu da snimam, moram da vadim telefon iz ove sobe i da krećem plafon. Evo nas. Trebala sam neku maramu da stavim u nešto. Za sad, znači, završila sam onu sobu, vidjeli ste, snimala sam vam, evo ovdje i hodnik, prva ruka, ali iskreno da vam priznam, ili je do farbe, da ne valja ona skuplja farba, da je ova jeftinija bolja, ona prva velika što smo kupili, ili sam bolja od slabe, nešto od toga jeste. Tako da prva ruka je gotova. I sad, rekla sam vam, problem je Jerini, ovo ne smije da mi stoji duže od sat vremena. Ne bi smelo da stoji, a pod ću da upropastim u kuhinji skroz. Valjda će moći da se opere. Ništa, hoću kuhinju da, bar ovaj zid iza mene. Gde sam? Evo me ovdje. To da ofarbam, pa mislim da ću i celu, ili ću samo plafon da ostavim slobi sa valjkom. Pošto je ovdje ravan plafon. Tako da može sa valjkom, jer moram da zaštićujem cijelu ovu kuhinju. Što mi stvarno se to sad ne radi. Oduzet ću im puno vremena. Ovako mislim samo prozor da zaštitim. I to bi mi bilo super. I moram vrata da išmirglam. Sad ću sve da vam pokažem.
Tako da, znači ovdje samo sa strane neka padne folija, jer najveći mi je problem da sklonim sad sve ovo što imam ovdje. Onda ovdje da zaštitim. I možda ću čak samo, neću sve možda ni u ćošak, ide frižider iza. Znam da bi trebala, ali mi je to sad baš posao veliki. I ako dođem sa sprejerom blizu, ispraskat ću pločice, onda mi je još veći posao. Prozor da zaštitim. Dobro, ovo ostaje, zid ostaje, samo moram ovo sve da ispomeram. I hoću brzinski da išmirglam ova vrata. Da bi mogla i njih da prođem. I to je to, evo vam hodnik kako izgleda prva ruka. I posle još jedna. Provalila sam foru sa ovim gore plafonom. Ako sad idem i prskam ovako, sljedeću ruku da idem da prskam ovako, da bi sa svih strana koliko toliko imalo farbe. I vamo mi ostaje dnevna soba, mada sam i to mogla danas da stuštim, što se kaže. Da li da idem u dnevnu sobu ili u kuhinju? Pitanje je sad. Pitanje je od $1.000.000. Ona vrata ostaju onako za sada, znači to mi treba bar... To neću da stavim ni onu novu bravu dok ih ne išmirglam, vidjet ću to jedan dan šta ću i kako ću. Evo mi, mikrofon nemam, ne znam ni gde mi je, a i svejedno da stavim mikrofon na ovo sad, mislim da je veća šteta nego korist. Pa sviđa mi se kad budem starija i seda, lepo ću da budem, šta mi fali. Idem da razmislim šta ću. Pre svega ću da popušim cigaru, popijem malo kafe ispred kuće ovdje, da me vide komšije ovako kako sam vredna i radna. Da li to može da se vidi do dole. Nadam se da ste vidjeli. Izvinjam se za ovaj zvuk. Nadam se da me dobro čujete, ako ne, nek mi slabo pojača. Glavnom, idemo dalje, ne mogu da gubim vreme, ne sme da mi stoji ova pumpa dugo, a da se ne koristi. Idemo dalje. Evo me, ja mislim da je ovo za danas što se farbanja tiče. Sad ću vam pokazati šta sam uradila, nisam zadovoljna završnicom, sad ćete da vidite svakako. Evo, dnevna soba, jedna ruka, jako loše izgleda, nisam zadovoljna iako je prva ruka, jer je onaj sprej počeo nešto da zeza, ne znam zašto je počeo da baca ove, vjerovatno se zapušio onaj filterčić i ovdje je počeo da mi, moram to sad sa valjkom da pređem, da mi... kako god se to zove, ne znam. Svejedno farbe ni nemam više, imam nešto malo, to ću da vratim, ali mislim za danas da smo gotovi što se toga tiče. Sad meni treba bar jedno pola sata da operem ovaj đavo, dok ne uđem u foru. I ni ne znam koliko je sati, iskreno. Evo, to je to. Malo još farbe imam, tako da mi ne vredi da se mučim, da ga perem pa da vraćam farbu. Za to malo ništa, svejedno mora se suši, sutra još jedna ruka. I imam onda u planu kad to operem i sve završim, da ova vrata išmirglam, da bi to sutra mogla da ofarbam. I šta ništa, hodnik, eto, nije loše. Vidite kako je hodnik prva ruka bolji nego dnevna soba, zato što se nešto dešava s pištoljem. Evo i ovdje je počeo, ne vidite, da baca to. Vjerovatno se ona zapušila ona mlaznica ili kako god već. Tako da ništa, idem da perem ovaj đavo, da skupim svu tu farbu. Tamo stela se nasloni ovdje na zid. Ali boga mi teško, nema naslanjanja nigde. Sad je već haos, sad mi već onako malo kuva u meni. Samo je, pa to je još dan, dva i to je gotovo. Ja radim sutra, to je jedini problem. Ali dobro, vidjet ću, možda i posle dođem pa to zbrzim na brzaka, a preko sutra sam od 5 ujutru, znači vidjet ćemo. Dobro, sljedećih par dana bit će teško i onda polako kreće sve da se slaže. U četvrtak nam dolaze nešto, valjda bela tehnika, i u petak frižider dolazi, ne znam tačno šta sve dolazi, možda naručili smo i spavaću sobu, onaj okvir za krevet i neke fioke, oni to ovdje zovu dreser. Ne znam šta dolazi, kako dolazi, ali dobro, imam mjesto u podrumu dok se ovo gore ne dovede u red. Ništa, idem da perem ovo, možda sam čak i malo više pauza pravila pa se to zapušila, možda i nisam, možda je jednostavno i umoran. Tako da, ajde pa vam javljam posle šta radim i da li radim uopšte nešto.
Drugari moji, evo me u ovom ćošku u kuhinji sam. Farbala, počeo je onaj sprejer, verovatno sam već rekla, više ni ne znam šta sam rekla, stvarno sam malo umorna, počeo je da baca neke onako, kako farbam, pa baca neki sprej ili kapljice, kako bih rekla, tako da ili se premorio ili se nešto zapušilo, uglavnom to sam oprala, odložila. Znači, hodnik je pređen jedna ruka i dnevna soba jedna ruka pređeno. Tako da to je to za danas. Krenula sam da šmirglam ova vrata zato što hoću da ih prefarbam. Ona druga nisam jer su sva dobra, ali su ova jako loša. Znači, neku su baš jeftinu farbu koristili ovdje, tako da ću da pređem bar ovaj deo što se, evo vidite. Tako vam je to kad kupite jeftinu farbu u Kanadi. Znači, to malo samo da išmirglam, da završim, da počistim ovo i idem kući da se bacam u kadu, da probam da operem ovu kosu, valjda će ovo da se skine. A iako se ne skine, bit će dobro, nego malo i ruke da sredim, sutra idem na posao. Dobro, služim hranu sa rukavicama, ali skinut će se to, dobro se skida, fino se skida. Mislila sam da ribam podove, palo mi nešto, ne mogu da gledam ono prljavo, kaže Slavo, gde ćeš da ribaš, jesi normalna. Tako da ćemo da pustimo ovo da se osuši, metlom ćemo preći i tako je kako je, šta je, onako ide izolacija, palaminat preko toga. I to je to, ništa, ide malo još da šmirglam i javljam vam se dok sam stigla i da li mi je još nešto palo na pamet da radim danas. Nadam se da vam je bilo zabavno, bar malo svakako pišite u komentarima da li vam je ovo zanimljivo ili nije, da li da mešamo nešto još sa ovim videima ili ste ok sa ovim, svakako, eto. Ja se nadam da vam je zanimljivo. Ovo je najgluplji možda deo dok prođe ovo krečenje i onda ajde i laminat isto će možda da bude, ne glup, ali dobro, ja volim da stavljam laminat, da slažem, ali posle već ide i opremanje kuhinje, doduše namještaj za dnevnu sobu, ne znam da li sam vam rekla da smo poručili ugaonu garnituru, pa nam onda ugao nam je odgovarao, ali neka dva dela koje se dižu nisu na toj strani odgovarali jer smo promenili poziciju gdje ćemo televizor, tako da smo naručili tu kontra i stiže nam tek, pa zdravlje Bože, sredinom avgusta, nadamo se da će stići, tako da nećemo imati dnevnu sobu gdje da sedimo do sredine avgusta, ali dobro, sve ostalo će biti. Uzeli smo kuhinjski sto i stolice, uzeli smo za moju slobinu sobu onaj, kako se zove, ram za krevet ili kako god reći. Ma vidjet ćete u suštini sve. Vidjet ćete, appliances stižu, bela tehnika, tako da, eto, sve u svemu, polako dolazi, nisam još zadovoljna, još uvijek sam malo pod stresom, kao da se ništa ne dešava. Takav neki osjećaj ima, kao da smo tu svaki dan i evo ja danas kad me pitaš šta sam radila, pa eto, samo sam krečila. Ja bi to više nekih stvari da uradim, da se to više vidi, ali ne može, jednostavno ne može, tako ide proces a i ne žurimo toliko nigde, ja ne znam zašto sam zapela. Ja žurim da se uselim i da, eto, budemo ovdje, ali dobro, polako dolazi sve na svoje i doći će, sad će to da krene, samo da se najprljaviji deo krečenja završi i onda dolazi sve na svoje. Ništa, ide malo da šmirglam, pa vam se javljam da li sam još nešto izmislila da radim. Ćao drugari, ovo je inače Oljeva videa, ja se izvinjavam, mislila sam kad sam završila sve da odjavim video, da vidite šta sam uradila, nisam ništa posebno dalje radila, išmirgala na ono vrata i tu se već prekida sve, nisam mogla ništa da radim, više jednostavno mi nije išlo i onda sam rešila idem kući da se okupam i onda ću kod kuće da vam odjavim video i taman da vidite, ne znam, nije Sloba snimio kako izgleda bez ograde od nas do komšije, ali nema veze. Glavno da krenem kući, ja se setim sijalica jedna na Fordu, onaj farm i ne radi. A sam mi alat ovdje, zato nisam ni zamenila kući. Menje sijalicu, došla kući, okupala se i pala u krevet. Znači, ne znam, u momentu sam zaspala, baš sam umorna bila. Tako da je ovo sutradan, mi smo došli da skinemo foliju sa prozora. Ova soba je najbolje ispala, one dve druge se još malo vide redovi, verovatno će to Sloba sutra sa Valjkom da pređe, ne znam šta ćemo. Uglavnom, čula sam se s prijateljima koji žive tu mesto pored nas. Kad su oni kupili stan, isto su imali problem sa ovim popcorn plafonom, sa španskim zidom, pa su onda morali, nisi su sami da kreče, pa su morali da unajme čoveka koji to radi.
Ja kažem, da li se sjećaš koliko su ti krečili stan? Kaže, 7 dana, ne znam koliko slojeva su isto njima vukli. Tako da nismo jedini i nije ovo neki nismo izuzetak i nije da nešto ne znamo da radimo, nego jednostavno je tako. Idemo svečano otvaranje prozora, pa da vidimo kako je to ispalo. Treba pomoć. Ne treba. Nema meni pomoći. Pa dobro, to je sve okej. Hoću malo da otvorimo prozore, to nam je najviše da može da se izluftira. A ovo je i najbolje ispalo sad. Pa da. Ima možda iz nekih, ali ne smeš ti više ni da prskaš ovo, jer će da krene da opada. To više ne sme ni da se topi sa ni sa čim. To je, znači, sad do sledeći, aj kažemo, za 5 godina nas čeka tek posao. Samo da znate. Zdravlje Bože, budemo svi zajedno i da opet prolazimo kroz tu muku. Drugari, ja ću sad ovdje da odjavim video. Mi idemo da skinemo još 2 folije i idem ja da premerim pod i idemo da kupujemo laminat, a vi idete sa nama, a to gledate naravno u sljedećem videu. Da vas podsjetim, ako ste zaboravili da stisnete subscribe, da nas podržite u ovim teškim, zanimljivim ili kako god već momentima. Uradite to, ništa vas ne košta, nama stvarno nam znači i hvala vam puno na svemu i do sada što nas gledate i pratite. Ali vidim opet da ima dosta ljudi koji nisu pretplaćeni, a vraćaju se da gledaju videe, tako da bih vas zamolila da stisnete to dugme subscribe i da nas podržite. Do nekih novih avantura, podova, zidova, prozora, plafona i ostalih stvari. Ostajte dobro, vidimo se. Ćao!